Pozdrav svima i dobro jutro. Nadam se da ste mi se lijepo naspavali. Ja sam evo odlučila da za doručak napravim nešto jednostavno fino, a ukusno jelo od tikvica. Pa ko voli tikvice može da ostane sa mnom do kraja ovog videa da vidi kako za par sastojaka može da se dobije odlično i zdrav doručak. Eto, dragi moji, pa ostanite i uživajte u ostatku ovog videa. Ovako izrendali, znači ovu tikvicu, uzet ćemo dodati jaja. Troje jaja ću dodati. Dodat ću kašikicu soli, ovako. Sad ćemo ovo lijepo da ovako izmiješamo. Ovo je baš lagano i jednostavno odlično bude. Sad ćemo da dodamo ovako kajmak. Jedna kašika je dosta. Zagrijat ćemo dobro tavu. Eto, ovako izgleda, sad ćemo da zagrijemo dobro tavu. Evo ovako, kad nam se tava zagrijala, dodat ćemo ulje. Ovo bude stvarno predobro za doručak, odlično. I sad ćemo ovo lagano da istrisimo. Eto, sad ćemo ostaviti da se peče lagano. Vidjet ćete kako bude predobro. E sad vi u ovo možete da dodate znači šta god još želite.
Sad ja ću da dodam malo susana, ovako. Dodat ću malo čija sjemenke. Evo ovako, vi ako ne volite ne morate ni dodavati. I lanč sjeme. Eto ga. I evo sad lagano se peči, pogledajte. Dragi moji, znači doručak je gotov, odlično miriše i vjerujte, znači ovu napravite slobodno, nećete se pokajati, vrh je. Eto, ukoliko vam se svidio, ostavite mi jedan like, možete slobodno da se pretplatite na moj kanal ukoliko niste, sve je besplatno. A ja sad idem da doručkujem, a vama želim svaku dobro do sljedećeg gledanja. Ćao!